snaga je moja snaga, zajedno smo jač, tvoja saga je moja saga, pronaći ćemo način zajedno, kažem zajedno, uvijek zajedno, samo zajedno. Tvoja snaga je moja snaga, zajedno smo jač, tvoja saga je moja saga, uvijek postoji. Kao veliki pobornik nečega što je beofašizam, naravno da je jedini bend na koji ikada ću moći da se ložim ovde u Srbiji i Crnoj Gori, kako se sad zovemo, je Beogradski sindikat, ili podjedan je Požarevački sindikat. Ja mislim da je to jedini bend koji ima zaslugu da se zove srpski Public Enemy. I treba ko je dovoljno jak, ko je spreman, ko je svoje snage svestan, a kome potrag treba, sindikat zvezda vodilja, sindikat peta godina. Nije samo da su Public Enemy, oni su stvarno ono što mi mislimo, oni govore. U principu, svi smo deo sindikata, u smislu tom da ono, svaka naša misla prolazi kroz njihove reči. Ni od čega ne prezam. Moja ekipa i ja, nebeska armija u stroju. Moja ekipa i ja, vitezi na bojnom polju. Beru u ruci maču. Život na ulici, teško odrastanje, droga, kriminal i sve ono što smo proživali u prošlih 10, 15 ili 20 godina. U principu sve ono što se prećutkuje ili na što se ljudi prave ludi, eto, to je sadržano u tim tekstovima. Ono što je najvažnije, iskreno je, nije isfolirano. Mislim da je to to. Uvek zajedno, samo zajedno, tvoja frka je moja frka zajedno. A koje su uz to ideje povezale? Smatram da mogu da idem, znači, u dva pravca kroz život. Mogu da idem linijom manjeg otpora, a mogu da idem ovim nekim težim putem. Tako da bi kao na kraju postigao nešto što želim. Znači, kod muzike, eto to konkretno što kaže Marko. Znači, mi bi mogli sad kao da napravimo veliku karijeru od svega ovoga, ne znam, da imamo 5 nabuđenih spotova koji će se vrtiti, ne znam, na Pinku i da kao potpišemo za City Records ili za neku kao neki BK sound, ali kao to nije ideja naša, nego naša ideja da sami nađemo svoj put i kao da se na taj način ostvarimo. Dobro, a zašto ste baš rap izabrali ovaj kao način izražavanja? Da, činjenica je da, kako se zove, kada smo mi odrastali, realno, glavno, u rap muzici ima dosta ono, pogotovo što kao crnci u Njujorku su uglavnom po kvartovima ono, smeštani, pa oni vole da to zovu getom, ovo ono. A mi smo realno, glavno, odrastali pod sankcijama, gde cela zemlja bila donekle geto. Znaš, mogli smo da se poistovetimo sa rasizmom njihovim, jer s druge strane, znaš, gde god ti odeš u svet i kažeš ja sam Srbin, odmah svima prva asocijacija kao ovi su ubice, kolju, znaš. Životinje. Tako da, realno, glavno, rap je ono, bio prava stvar u pravom trenutku, ono, da se kaže ono što se misli. Na konju, na bojnom polju, zastava na koplju, jedan pored drugoga, okružili smo u zoblju. Gusta kiša strela, strahu mesta nema, vadi mač iz korica i spušta vidim šlema. Sudar dveju vojski, kao dveju reka, Srbima prvog udarca, pravi smo tri reda. Buka ulika, jauka i trika, teški zvuci čelika, rasplamsava se bitka. Pritka sebdula je sablja, mat pada kao klada, okružuju me dušmani, jurišaju na barjak. Zamahujem sekirom, s glavom leti kalpak, na pogreše ste krenuli, očekuje vas alarm. Ne, pa imamo na prvom albumu pesmu koja se zove Na bojnom polju, to je kao epo kosovskoj bitci, mislim, može tako da se skapira, u stvari je više to što kaže Marko, da smo teli, znači to neke stvari iz istorije kao koje su nama kao super i kao koje smo mi ponosni da napravimo kao paralelno da u hip-hop to unesemo i kao... A znaš šta je tu jedino što se tiče te mitologije i kosovskog boja? To mi je vrlo zanimljivo da su vam to neki uzori, pošto je, na primjer, i Milošević, kad je dolazio na vlast, upravo isto to koristio. A dobro, to onda... su već zloupotrebe, razumeš? Pa naravno, ti svašta možeš da izvrneš i da zloupotrebeš. Znaš, kad ljudi kao nemaju ništa u svom životu, onda se hvataju za slamku. Onda kao, eto, znaš, u jednom trenutku u našem narodu je ono što ostalo kao da, taj nacionalizam. Kao, znači, kao, nemam posao, nemam novac, nemam stan, nemam ništa, ali imam nacionalizam i on mi je kao najveća ljubavnica kao koju imam trenutno, razumeš? Meni lično najviše smeta ta njegova zaboravljena ekipa sada koja još uvek je ovde. Na kojoj je vjerojatno još dalje ono, vlada zemlja. Slobu su poslali tamo u Haga i kao to je on je sad jedan put, znaš, šta je sa ovim ostalima koji su iz vrzinog kola, koji su kao, znaš, ostali u Srbiji, niko više ništa ne govori sa bivšim premijerima, predsednicima skupštine i tako tim. Zato sada imamo izbore gde kao preko 50% biračkog tela uopšte ne glasa i kao zašto kao radikali dobiju toliko glasova, zato što imaju opet najdisciplinovanije fanove kao koji idu i glasaju kao svake izbore. Oni su prvi na glasačkom mjestu, a ovi ljudi kao više kao... Kako ljudi sada kao uspeju da skapiraju Karića kao, znaš, nekog kao kulika, pritom ono...
rupe u sećanju i to crne rupe, kao čekajte malo, aj, vratite film. Kao kratko pamćenje, znači to je nevjerovatno. Da, ima tu hiljadu stvari koje je to. Vratno to kratko pamćenje je jedno od najvećih naših boljki koje mi ne uspevamo izgleda da izvučemo nikakav nauk iz... A kakav odnos imate prema ovim posljednjim ratom? Mislim, to nisu ratovi naše generacije, mi nismo... Nikada se niko od nas nije ni za što pitao, generalno, mislim, to sad nije... Nismo mi posebni po tome, ali recimo, ono... Kada smo mi tek kasnije saznali da su eventualno ti Sloba, Tuđman i ta ekipa imali tu priliku da do toga ne dođe, mislim, da su imali neke dogovore kao pa neka konfederacija se nudila, pa kao raspad Jugoslavije, pa šta će biti, neće biti. Kada tad to nije prekinuto, iz ljudskosti neke kao, onda, znaš, ja stvarno o svemu ostalom dalje ne mogu da pričam, inače o svemu na nivou ljudske nesreće. I gomile, znači, naša realnost, ono sa čime mi imamo veze vezano za te ratove, su gomile izbjeglica koji su naše godište, znači, još od osnovne škole krenuli da dolaze. Moj stav je samo da, znaš, ljudi tu izgube sve, a političari ti vode celu priču i elegantno se sklone posle. I kao da ničeg nije ni bilo, a ljude svi zaborave. Činovnici banaka, potparoli stranaka, zastupnici stranaca, trgovinskih lanaca, od sastanka do sastanka što gađaju se barama, koje poput čakala grabim lepljivim šapama, nikad dosta lapanja i skidanja kajmaka, nikad. Pun sam do balčaka, naloga iz Rajzbanka. Ajmo, ko daje više? Sve lažne aukcije, potplaćene sudije i legla korupcije, sve poreske utaje i prodavnice promaje, kad ponude mi više, meni opet lomaje. Ajmo, ko daje više? Sve lažne aukcije. Šta mislite o ulasku Srbije u Evropsku uniju? Nije to neka sada kao prevelika sreća u smislu, znaš, to je, to treba ljudi da shvate, barem ja to tako gledam, znaš, ja to ne gledam kao sada prolazak kroz vrata raja i sad mi imamo, odjedan put smo mi u Evropskoj uniji, to je sad sve, mislim... Dobro, ali mislite da treba da suđe ili ne treba? Kako pa ne, naravno da treba da suđe, mislim, treba da budemo deo seta, ne treba sad mi da budemo kao neka... zatvorena mikrojedinica, kao negde, kao koja ne znam šta, kao... Pa jesmo u Evropi, bavimo se naturalno prirodom. Pa ne mislim, znaš, sve... Kao što, kad su sve ostale zemlje u Evropi mogli da uđu, što bi mogli se... Ja sam, ako se postavlja taj uslov da Srbija uđe u Evropsku uniju, da se svi koji su optuženi za ratne zločine isporuče Hagu, da li misliš da treba da idu bez obzira? Sad je kasno. Strane, znaš, mislim, sad je kasno već. Ne znam, to je pitanje, mislim, ono, kogod je to pitanje neko kao državno pitanje cele zemlje. Znaš, opet je to pitanje negde i lično tih ljudi. Znaš, moraš malo gledati iz te strane, zar ne? Znaš, tako da ne mogu o tome da pričam. To vjerojatno može neko najbolje da ti kaže šta on ima u svojoj glavi, zašto bi on, da li njemu bolje se krije negde, ne znam ja gde, ili da negde ode, ili ne znam, mislim. A šta je nama bolje? Da li da se ukrije? Mislim da to, znaš, nisam siguran da to nekoga briga šta je nama bolje. Mi smo u popoličnoj mat poziciji. Da je bilo najbolje da se to uopšte nije desilo. To je bilo najbolje. Ne, a pazi, kad su oni potpisali, oni su već... Znaš, ti imaš jednu nesreću, znaš, kad imaš jednu takvu nesreću koja se desila, i znaš, tako nešto ti posle, znaš, tako da se desi, nije srećna. Ali razmišljate o tome da napustite Beograd? Ne. Zašto? Pa, trudimo se da je hrabro ostati, tako da ovi... Grizemo, kidamo. To je ona linija manjeg otpora, znaš, kao otići ću kao ovde, kao tamo ću dobiti bolju platu i to, ali kao nikad neću biti svoj na svome. Šta poručujete mladim ljudima u vašim pesmama? Pa poručujemo je, znači, da istraju, znači, da ono, kao, pored toga što je, znači, mnogo, mnogo teško, da i da se ostane ovde i da se nešto napravi i da se kao, a da pritom čovjek ostane čist sam sa sobom, znači, da se ipak pokuša, znači... Ne znam, mi se trudimo, znaš, da ljudima damo poruku, alo, kao, samo malo razmisli svojom glavom, pa odluči kako hoćeš, ali barem stoji iza toga što si... Kao, ne daj da te drugi, da te vuku na neku svoju stranu, da više ne budemo stvarno ono topovsko meso i neki likovi koji će da popunjavaju, da pravi neku gužu na nečijim mitinzima, nečijim demonstracijama. Važno je da negde u tim pesama, znaš, ne bude ono kukanje, kao sve da nama loše, kao jadni mi, kao, znaš, ta priča što ono, kao dosta toga ima, kao, znaš. Pozitivan bes. Znaš, mora da imaš pozitivan bes, je bukvalno to. Znaš, da si kao negde, ne odgovore ti, ali da budeš pozitivan negde u celoj toj priči. Znaš, i da prosto veruješ da će jednog dana biti drugačije i ako veruješ da će biti tako, bit će sigurno. Da. Ne bravo ga da ne bude.
Znaš, kao, to je to. Sreće mortaka iz kraja, on je na dopu godina. Priča ostao je bez stana, pa sad po hodnicima spava. Nekad je bio lik do jaja, mogo si se zakleti u njega. A sad tu stoji krezavi bedan, Zenke koda nema. A seća se kad smo bili deca, koliko smo se gadili svega. Dok smo gledali starije džanke, kako propadne od reda. Mogao sam tada glavu da dam, da nas druga subina čeka. A sada kada ga pogledam, samo pomislim kakva šteta. Da li znaš kako živim svaki dan? Još uvek nasmejan, kroz ovo more problema ja plovim pravo kroz vetar. Da li znaš kako živim svaki dan? Još uvek nasmejan, kroz ovo more problema ja plovim pravo kroz vetar. Uvek je bila droga prisutna na našim ulicama. Znamo, 70-ih, 80-ih godina postoje određeni problem sa heroinom, ali početkom 90-ih godina Beograd je bio, znači, glavno mesto kroz koje su tekli kanali droge. Ja mislim da to i dalje traje. I možda jedno od mesta, znači, gde je gram heroina najjeftiniji u ovom delu Evrope. I ne znam o čemu se radi. Nas navodi samo na zaključak da neko to verovatno kontroliše, tu slavinu dovoda. Da. Pričalo se ranije kako je, ne znam, policija uspela staje na put velikom tom tranzitu droge kroz našu zemlju. Ja mislim da nije stala na put, nego da ga je podspešila. Naravno, ne možemo ni mi ništa specijalno da uradimo porukom, ali barem, ne znam, svi mi bolje osjećamo i mislimo da će ipak barem malo neka trunčica značaja dobiti ta priča ukoliko se krene o tome da se priča. Treba... Pa ne, realno gledano, ako jedan klinac na žurci ne uzme drogu zato što je slušao našu pesmu, mi smo nešto uradili. Samo za sve nas, za Beograd, za ortake, ludake. Za utoke i praske, kapi krvi iz moje šake. Samo za parkovi, čoškove što radi u Oloče. Samo za gluposti što su prošle me u leđima noževe. Samo za dvorište, vlejenje, zrake sunca mog detinstva. Samo za komplekse i momente, jedan korak od ubistva. Samo za torčo kraj i za osjećaj što daje. Da duh kojim se vodiš, Johnny godinama traje. Samo za najbolje i gore mesto što postoji. Beograd mu je ime, ali ja ga znam po crnoj boji. Mada ga neizmerno volim, ja ga se ponekad i bojim. Ne mogu sebe da zamislim da drugde život vodim. I da se ponovo rodim i da mogu da biram kreću. Napustio bi sve, al Beograd nikad neću. Poenta svake pesme Beogradskog sindikata ni ja, koliko znam, a znam ih dobro, mislim momke iz benda, znači nikad nije bilo da se napravi hit. Znači nikad nije, nego je isključivo bilo da se, znači, saopšti. Znači, ono što se događa, znači, ono što se događa, naše mišljenje o tome, naši stavovi. Pa ja iskreno mislim da nema šanse da se ovde bude bolje. Bilo je možda neke šanse tokom onih ratnih godina gde je sve izgledalo kao bit će bolje kad stane rat, ali u stvari ne. Ne može da bude samo još gore i samo će se menjati oblici i ljudi koji će da menjaju stolice, a svoje vreme će sve da bude isto. I onda ćeš uvek imati taj koeficijent ljudi koji će da se uvek primaju, sad će ovaj da nam uradi nešto bolje. Ne, vlasti u Srbiji stvarno su ovaj nas. Stvari se mogu promeniti samo krenemo od sebe. Niko neće od sebe da krene, znaš, menji sebe, pa znaš, neko će videti da se ti promenila, pa će pokušati to da iskopira, promenit će se i on. Jer svi, znaš, što ti kažeš, svi hoće iskopiraju tu pevaljku sa silikonima, sa napućenim ustama, te hermafrodite, ono, znaš, to je ideala, razumeš, nekome nekad ideala bila Audrey Hepburn, jebi ga, sad je nekome to Jelena Karleuša. To je katastrofa. Moraš, ne možemo. Ne moramo mi od sebe. Pa ne možeš ti njih da promeniš, jer su ono mnogo jači, mnogo su jači od tebe, znaš. A ne možeš da ih promeniš, jer su oni nepromenjive, razumeš, oni su rođeni kao seljaci, jednom seljak, zauvek seljak, gotovo. Moraš sebe da menjaš na bolje i onda, znaš, ono, ljudi će, kažem ti, to se odražava na tvoju sredinu, znaš, ljudi će osjetiti tu vibraciju, ono, neke dobrote, nekog boljitka i, znaš, oni će sami da idu naprede. Da li znaš kako živim svaki dan i još uvek nasmejan, kroz ovo more problema ja plovim bravo kroz vetar. Kako živim svaki dan i još uvek nasmejan, kroz ovo more problema ja plovim pravo kroz vetar. Da li znaš kako živim svaki dan i još uvek nasmejan, kroz ovo more problema ja plovim pravo kroz vetar.